Radio Beograd, prvi program. Emisija Večeras zajedno. I 21 čas i 6 minuta. Život će teći svojim tokom, a Violeta će ga pomno beležiti na zadovoljstvo pesnikinje i njenih čitalaca. Zapisao je Stevan Krstec Starčinski u predgovoru zbirke pesama Kada se hrabrost odrobija Violete Aleksić. Violeta, dobroveče. Dobroveče, Dušane, lepo je čuti te divne reči koje Stevan Krstec napisao i uvek rado čujem te reči. To je što se tiče vašeg poetskog rada, ali vi beležite i život naših ljudi u Švajcarskoj. Tako je, i imam večeras veliku čast da vam predstavim jednog mladog pisca koji je napro putovanju po dijaspori i eto, našao je čak i vremena da porazgovara sa mnom, a ja bih volela da se o njemu još više čuje i eto, koristim ovu priliku da ga predstavim što više i što bolje mogu. Radi se o Stefanu Simiću, koji je rođen 1989. godine u Paraćinu. Stefan je od uvek osjećao impulse u sebi. To su pre svega bila razmišljanja koja mladom piscu tada nisu bila toliko jasna. Potiskivajući sve to u sebi, Simić je kao i mnogi njegovi vršnjaci bežao u virtuelni svet igrica, TV-a i uopšte u izolaciju od sveta zbog tog unutrašnjeg glasa koji, kao što kaže, nije umeo da kanališe. Te kasnije Stefan otkriva moć pisane reči, priče i pesme napisane upravo tim njegovim unutrašnjim glasom, događaje, razmišljenja nisu ostale nezapažena. Naprotiv, putem društvenih mreža, tekstovi njegovih životnih priča su se delili dalje. Stefan kroz taj svoj stvaralački rad počinje sebe da posmatra kao član društva, zajednice. Kao i svakom umetniku i Stefanu Simiću je bitno da kroz stvaranje utiče promenom i doprinese društvu. Preko 300 tekstova, priča, pesama, pripovedaka, monodrama, kratkih drama koje su našli put do čitalačke publike širom zemlje i regiona. Uz podršku ljudi koji su se pronalazili u Stefanovim tekstovima i videli poruku koju ostavlja ovaj mladi pisac, sve je dobilo svoj oblik. Stefan Simić studira sociologiju, što je piscu također pomoglo u stvaranju. Vera u čoveka, u ono ljudsko, potreba da se izbegne šablon življenja, empatija su poruke koje se mogu naći u Simićevim tekstovima. Zato se ljudi lako i pronalaze u svakoj toj reči, rado čitaju i prenose pročitano dalje. Stefan Simić je gostovao u mnogim gradovima promovišući svoja dela. Pune prostorije ljudi su odgovor na njegov talenat i iskrenost u pisanoj reči. Spontanost i širina su također pojmovi koji opisuju ovog mladog čoveka. Prva knjiga, Odjeci ljudskog, izlazi 2012. godine, druga knjiga, Pustite nas, 2014. godine. Treba pomenuti da je prva knjiga rasprodata u mah, što govori o tome koliko su ljudi prepoznali tu iskrenu ljudsku reč Stefana Simića. Imala sam, kao što sam rekla, prilike upoznati ovog mladog književnika koji trenutno svoju knjigu predstavlja i našim ljudima u dijaspori i mogu samo reći da je ogromna radost što na ovakvim kompletnim mladim ljudima svet ostaje ljudima koji imaju šta reći. Uobičajili smo da na kraju razgovora ovoj emisiji Večera zajedno razgovara sa vama, čujemo poneki vaš stih ovoga puta, neka to bude i neka reč Stefana Simića. Upravo sam to htjela da predložim. Postoje jedna divna, u stvari postoje hrpa jako interesantnih i poučnih priča Stefana Simića. Ja sam odabrala One će me razumeti. Naravno, tekst je jako dugačak, pa sam ja po svom nahođenju izabrala neke ove odeljke iz te priče. Nadam se da mi Stefan neće zameriti, koji nas također večera sluša. Ali je priča zaista fantastična. One će me razumeti. Uvek se duboko zamislim pred sudbinom lepih i kulturnih žena koje nisu uspele da pronađu svoju sreću. Njihove tuge su najtužnije, jer sve što su radili u životu bili su pokušaji da sačuvaju sebe i učine ovaj svet boljim mestom za život. Ne mogu da im pomognem. Mogu samo da ih razumem, a ponekad je i to dovoljno. Ne boli samoće.
boli sve ono što na nju podsjeća. Njihova je nesreća što su toliko svesni svega oko sebe. Smelo i dostojanstveno, više kao vrlinu nego kao nedostatak, isplakaće svaku svoju suzu, odbolovaće svaku svoju bol. Sve im je jasno, zato ih sve i boli. Slušaju me takve žene, prepoznajem ih po pogledu. Obično nešto kažu i nestanu pred kraj promocije, negde žure. Gledaju me na ulici i skrenu pogled kada ih primetim ili krenem ka njima. Čitaju me, a ja pišem upravo za njih, posebno ovu priču koju će samo one razumeti, posebno ovaj život koje će samo one razumeti. Hvala, uživali smo zajedno. Pozdrav i vam. Radio Beograd, prvi program. Emisija Večeras zajedno.